Real life unboxing. Hej ljudi, dobrodošli na moj kanal. U subotu smo se na poziv Danijele, Mamin život, tako je se zove profil na Instagramu, uputili u Beograd na jedno druženje. I nakon toga smo otišli malo do IKEA. Ovo i Mija snimala, ona mi je bila delom kamerman. Prvo smo išli da vratimo neke šipke koje smo kupili za Noin krevet, koje su greško sam ih izabrala. Tako da smo išli to da vratimo kako bi nam vratili novac i kako bi ga onda potrošila na nešto drugo. Prvi deo u IKEA koje smo obišle bio je onaj deo skroz kod kasa. Znači ja nikad ne ulazim u IKEA, da kažem s početka, nego uvek od nazad. I taj deo kad se uđe kod kasa, skroz levo, rezervisan je na njihove izložbe. Prosto artikle koji su ili oštećeni ili prosto izlaze iz prodaje. Oni su tu sniženi i to poprilično sniženi. Nešto možete zaista naći po povoljnim cenama. Mi smo tu kupili naš cipelarnik, onaj iz hodnika, i jako smo zadovoljni. Njemu je jedino falila ploča gornja, ali mi smo imali od starog nameštaja neku drvenu ploču, tako da smo to iskoristili. Ovaj stolić je bio 1800 dinara i baš sam se razmišljala da li da kupim jedan crni za dnevnu sobu, ali imam u planu da menjamo ugao u dnevnoj sobi, tako da sam rešila da pričekam to prvo da vidim da li će se desiti i kada će se desiti, pa ću sprem toga onda uklapati nameštaj. Naravno, kada ulazite sa ove zadnje strane, prvo vam dođe cveće, saksije i taj baštinski deo. Znači, oduševila sam se, ali još ima vremena do leta i do sedenja napolju i iznošenja cveća napolje, tako da ću imam vremena još da razmislim. Jedna od stvari po kojoj sam došla bilo je ogledalo i onda nisam mogla da se odlučim da li da uzmem ovo manje ili veće i onda sam rešila da ipak ne uzmem ni jedno. Iako godinu dana razmišljam o njemu, ajde reko još malo ću razmisliti da ne pogrešim. I tako smo mi išle, lutale, cunjale po IKEA, pregledale sve što nas je zanimalo i sve što nas nije zanimalo. Iako sam imala spisak kojeg sam rešila onako baš čvrsto da ću da se držim, da neću kupovati ništa mimo toga, kako znamo svi kada uđemo u IKEA, onako mahinalno da kupujemo sve što nam piše da je niska cena. Evo, moram samo da vam spomenem ovu rozu kantu sklopivu. Znači, imamo je već godinu dana i jako sam zadovoljna, tako da ako vam treba neka sklopiva korpa, ona zaista nešto smiješna, tipa 399, 499 dinara. Ovaj stepić isto imamo plavi, samo je naš beo. Ova posljedina mi se mnogo dopala. Sad je ovako malo preskačem zato što zaista je bila tolika gužva, zato što je bio vikend, da prosto nisam mogla ni sve lepo da snimim, a da ne usnimim nekoga u kadru. To zaista ne volim, zato što prosto ti ljudi nisu pristali na to da budu snimani. Onda gledam uvek da se ljudima ne vide lica i malo mi je uvek neprijatno da snimam po prodavnicama. Došla sam i po ovaj karaf, to je nešto što mi je bilo na spisku. U svakom slučaju, u nastavku videa vidjet ćete šta sam to kupila. Ovaj rotopo služavnik uopšte nije bio skup. Mislim da je bio tipa 999 dinara. A ovaj set posuđa već dugo želim i strašno je povoljan. Tipa 1700 dinara za 4 tanjira. Mislim da sve ide kao po 4 i da je sve tu kao oko 1500-1700 dinara po 4 komada. I ove plastične kutije su mi super. Imam za špagete jednu i po njih sam isto došla, ali ne po ove, po dublje. Ovaj etažer mi se isto jako dopao. Ova, na primjer, metalna korpica je super za klince ako onako malo odbijaju da jedu, da eto, na primjer, unutra da im stavite pohovano meso ili pomfrit, dobro dođe. Eto, tako da im izgleda malo privlačnije. Nakon toga smo otišli do Mercatora, jer dosta nisam bila u Waikiki koji ima i home deo. Međutim, ja sam očekivala da će im home deo biti mnogo veći. Sve je kao nešto bilo sniženo, ali u principu i nije nešto bilo sniženo. Ovo mi se dopalo, ali mi je bilo preskupo za dve jastučnice. Mislila sam da je ceo komplet posteljine. Ko me prati na Instagramu zna da sam pravila u ovom i francuskoj presi kafu, tako da eto, u Mercatoru u Beogradu možete pronaći lično ako želite da idete, da ne poručujete online. Ove daske su mi bile isto super, ali sam u IKEA kupila već jednu pa sam onda rešila da preskočim. I ovaj dozer mi je bio sladak za sapun, ali ne dopada mi se što je bila štampa na njemu, nije mogla da se skine, nije bila nalepnica, tako da sam rešila da preskočim. Ovi stolnjaci su mi jako slatki, ali naravno naš ovaj novi sto iz Iska, znači apsolutno mu ne odgovaraju ni jedna dimenzija ovih kupovnih stolnjaka. Jako je velik, tako da sam preskočila.
Ovi tanjiri ovde su mi preslatki i sada na videu vidim da sam previdela jedan tanjir koji sam htela da kupim. Tamo lično dok sam bila nisam ga primetila, ali kada sam editovala ovaj video, to jest evo dok sada dok pričam, videla sam jedan tanjir koji sam želela, nisam kupila, ali sad nema veze, možda će biti prilike još da ga poručim. Ovde imaju neke snižene ovako saksice i pošto mi je Mati umeđu vremenu razbio već jednu ovakvu sličnu, sad mi je krivo što nisam kupila još jednu. Ovaj listić je bio super, ali mi se nije stajalo u redu samo zbog njega. Bila je jako velika gužva i ovde. Ova vaza je bila slatka, ali je bila tipa 1700 dinara, tako da nisam htela da je kupim. Ovaj podmetač za tanjir je bio prelep, ali je bio tipa 700-800 dinara jedan i to mi je bilo previše da dam za 4 komada, jedan mi se ne isplati, ali su zato ove papuče čupave bile jako jeftine i baš su bile snižene, tako da ako tražite tako nešto, trku Mercator u Waikiki. Op, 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 op. Lako kad ti smeta. Evo, rešila sam da napravim jedan real life unboxing. Svi mi pomažu. Danas nisam sama. Ovako, prva stvar, evo, to s čime se Mati igra, uzela sam jastuke. To je samo uložak kao samo 50x60. 300 dinara je bio jedan. Sada ću vam otpakovati. On je super zato što se u principu uklapa u bilo koju jastučnicu. Jer možete onako da ga ispomerate, kako da kažem, možete ovako da ga malo nabijete, pošto je poprilično tanak, pa može da stane u manju jastučnicu, onda jastuk izgleda onako pufnastije. U principu mislim da Mija i Noa obo imaju ovakav jastuk i jastučnicu, zato što je onako tanak, nisam htjela nikad visok jastuk da im kupim, ovo im je uvek bilo super, a ovo je super, opere se u mašini i osuši se bukvalno čim uradite dobro centrifugu, tako da. Iduća stvar koju ću vam pokazati je ova tegla. Ja u njoj držim prašak za veš i dugo sam tražila da je uzmem i za brašno, ali je problem bio što je sigurno godinu i nešto nisu imali u prodaji. Poklopac se kupuje posebno, može biti od bambusa stakleni ili da ima ono onako kao kuglo da se lakše podiže. Ja sam uzela ovo ovako sa vakumom zbog brašna, eto da mi bude bolje zatvoreno. Iduće su ove plastične posude sa ovim većim i manjim otvorom. Uzela sam jednu za lunin, jednu za kalinu hranu. U principu nam stoje u onim, nazdrave se, u onim kesama u kojim kupujemo, kao sa vakum onim zatvaračem, a to mene tako nervira i toliko ružno izgleda, tako da sam rešila da im uzmem ove plastične kutije, samo ću im napisati ovde imena i to će služiti za njih. Ima super ovaj mali otvor, kad budem sipala, tačno mogu da doziram koliko treba. Ova daščica mi bila onako ekstra slatka i bila je 499 dinara, čini mi se. Ovde imate ime pa možete potražiti na sajtu. Nisam na sajtu viđala, pa sam se baš iznenadila, tako da nju sigurno neću koristiti za svrhe saskanja, nego više ovako dekorativno. Mnogo mi je bila slatka, zato što uglavnom nalazim na one od bambusa, što su kao slagane, a ovo je iz jednog komada. E, ovo je bila Mina ideja da uzmemo. Imam već ove u ljubičastoj boji, a Mija je insistirala da kupimo i ove koje su bele boje, muskari. I bio je 399 dinara saksije sa ovoliko lukovica, tako da ukoliko zasadite u baštu, ovo će da se razmnoži kao ludo, ima ih baš dosta. Ovu činiju smo uzeli na onom početku, to ste mogli da vidite u videu, kao polovno, oštećeno, ne znam kako bi to nazvala, u Americi je to as is, znači to su izložbeni modeli koji se prodaju po sniženoj ceni. I ona je bila 300 dinara, ne znam koja je cena u redovnoj prodaji. Na jasmin miriše. Mi smo imali zimus ovako, samo je mirisalo na sladoled, bukvalno je mirisalo na sladoled. Toliko je super. Ja vam ne mogu da opišem, ima cijela kesa miriši na njega, ali uopšte nije ni plastičan miris, nego je jako lep, prijatan miris i ovo ću da stavim negde ovde u dnevnu sobu da nam lepo miriši. Može čak i u kupatilo. Može nama da pokaže samo to, sve sad dok ne pojedeš.
Uzela sam i za Uskrs ove salvete i ove mi je insistirala da uzmemo, ne znam šta će nam, za dekupaž na jajima. Jako lepo izglede i mislim da će jaja biti baš fantastično s njima. Sad ja se izvinjam što je ovako stojim, ali to mi nekako mi je lakše zbog balansiranja. Uzela sam tri ova pokalčića, mada oni to zovu kara, sa ovim plutanim zatvaračem. Zamislila sam na policama u kuhinji da stoje punjene sa nekim zrnevljem, vidjet ćemo. Znači pa imamo tri komada i ovo je od pola litre, a imaju i od litre. Uzela sam i ove dve šolje, ja ne znam da li se vidi koliko toliko rad na njima. Jako su slatke, meni i Bojanu za kafu, pa da može i za čaj, a mnogo su slatki. E sad, uzela sam i ove plastične za organizovanje tipa bojica, lepka, selotepa i sl. Zato što smo uzeli još nešto što nam treba i ovo ovako. I mislim da je jedna, ova tipa bila 49, a ova jedna 59 ili 79 dinara, nisam sigurna. Uzela sam i ova četiri kao... Ej! No. Gdje ti je ovo? Evo. Gaga, ajde tamo, Gaga. Uzela sam kao i ove četiri podloge za ispod tanjira. Bež i mislim da je jedna bila 149 dinara. Imali su ono kao nadstojnjak što ide samo na pola stola. I to sam računala da sam kupovala dva pa da sečem, isto ovako. Ne bi mi se isplatila da je kao ono odšetalo. Prohodaja. Tako da sam rešila da ipak uzem četiri ova. Jer sam rešila da nešto farbam na njima. Pa vidjet ćemo kako ćemo uspjeti. I posljednja stvar koju smo kupili je ova polica. Nju ću sada da složim. Zamislila sam da nam stoje razne potrepštine unutra. Ove činice i sve to, zato što mi svi tako volimo da seckamo, lepimo i sve to. I to nam stoji stalno na trpezarijskom stolu. I onda sam zamislila da imamo ova kolica koja bi mogli sve te krep papire, kolač papire, makaze i sve to da potrpamo i da gurnemo ispod trpezarijskog stola jer imamo jedan deo gdje niko ne sedi. Šta se ti svađaš s tim plastikama? Tu gdje niko ne sedi i da to tu privremeno stoji i onda kad nekome treba samo izvuče i koriste što mu treba. Ja sam to super zamislila da ta kolica stoji ispod trpezarijskog stola, ali nije mi pala na pamet da izmerim visinu trpezarijskog stola da vidim da li je to uopšte moguće, jer je moja pretpostavka naravno bila da je to moguće. Nažalost, kolica su viša od tog prostora kojeg sam imala gdje bi zagurala ta kolica, ali nema veze, tako su lepa i crna i čelična i jako lepo izgledaju svakako u prostoru, a super su i jako lako idu. Nisu prelagana da kad ih gurnete ono odlete, ali su, taman su dovoljno teška da se onako lepo lagano guraju i po potrebi mogu da se odguraju gdje god, tako da ako smeta mogu da se pomere. Sastavljanje je bilo toliko jednostavno i toliko sve super nacrtano i objašnjeno u uputstvu i zaista IKEA je jedna od rijetkih koje kad vam da uputstvo, to je tako i nema drugačije i daju vam sve. Bukvalno ključ koji sam dobila koji je dolazio za zašrfljivanje ovih šrafova je tako pod uglom određenim zakrivljen da nema šanse da je ogrebete uopšte kolica bilo gde. Tako da, stvarno, sve preporuke za IKEA-u. Ako ste se ikad razmišljali da li vi možete nešto da složite, naravno da možete da složite njihov nameštaj. X puta se dešavalo da sam ja sama sastavljala i komode i ormare i kad smo se selili, ukoliko izgubite uputstvo, a preselite se i budete u fazonu, jo, gde sad ide ovaj šraf i kako se ovo šrafi, ništa ne brinite, oni na svom sajtu imaju uputstva koja uvek možete da pronađete i mogu da vam posluže. Mi smo imali neki Vitorogov ormar koji kada smo se preselili nismo znali da ga složimo, tako da
Nam je to bio jako veliki problem, nagađali smo. Iskoristila bih ovu priliku da vas podsjetim, ukoliko do sad niste, da kliknete dugme subscribe, iako se ono zove preplatite se, zaista ništa ne košta, tako da slobodno možete da kliknete na njega, zato što dobijam često pitanja da li to nešto košta. Ne, ne košta ništa, samo je potrebno da kliknete to dugme i malo zvonce pored kako bi bili obavešteni svaki put kada ja postavim nov video. Kolice su na kraju izgledala ovako, sve potrepštine koje su mi bile pri ruci sam stavila na njih, tako da to ćemo mi još pomjerati, preslagati i dodavati vremenom. Pozdravljam vas i vidimo se u idućem videu.